Evo, neko. Stani, idi. Pa se. Kako ti nazad se? Bojena na koga liči, beba. Ajde, što je strano, što je strano, baci beba. Brate, nije mi dobro, majke. Pa znam. Polako, tek počinje, tek počinje, evo je. Na koga liči? Ja ne znam. A sad gotovo sa provodima, sad ćeš maksimalno bude posao za korist. Normalno, čekam njega, poraste pa zajedno u provod.